Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro, a? Dobro. A, da vas vidim, kakvi ste? U kući Evčare Malićević u jednoj sobi sa samo 2 kreveta, 20 dece neizmenično uči srpski i matematiku. Deca imaju i do 12 godina, ali nisu pošla na vreme u školu, pa su sada 1. ili 2. razred. I jel si naučila nešto u školici? Šta? Brojsanje, štampanje, sve. A jel ti pomaže ova školica da naučiš nešto novo? Pa, pomoglo. Dosta nema. Predsednik opštine Medijana Dragoslav Ćirković podsjetio je da samo polovina romske dece završi osnovnu školu, a da samo 2 od 100 diplomira. I to je nešto što moramo svi kao društvo da se pozabavimo, pozamislimo kako i na koji način da do ovih ljudi dopremo, da razumemo njihove običaje, njihov jezik i njihovu kulturu, da zadrže, da im pomognemo da zadrže to svoje postojanje što imaju, ali da ih na svaki način uključimo u one socijalne, društvene tokove koji jesu bitni i značajni, važni za njih pogotovo, važni za sve druge, ali za njih pogotovo. U udruženju samohranih majki kažu da je romske dece željne znanja sve više. Preko 20 dece iz romske mahale i svakim danom ih je sve više željno znanja, žele da nauče da pišu, žele da nauče da računaju. Toliko je udruženje moglo sada jer je volonterski rad mnogo uključen. Znači naši đaci nekadašnji su sada profesori, profesorka srpskog i profesor matematike. Časove srpskog i matematike volonterski drže 2 profesora, a udruženje samohranih majki već godinama organizuje besplatne časove za decu svojih članica.